Jelena, kako si živnula, ljubite, tvoj Santana. Ja, a kako misli ona na tebe? Ona te jedina juri da ti da podeli nešto s tobom. A drugi kad uzmu cigaru, beže od nje svi. Vođa, polako, čitaj čitko, jasno i precizno, molim. Izvoli. Vidi se baš. Izvoli, vođa. Koja? Pa, mula sam ovo da ovaj čaš. E, mama, volim te, mlađa, ljubim te. Mjolina baba. Mjolina baba se javila, ajde. Ode za Mjolnu. Ajde, ne smiješ. Za Kragujevac. Ja ne umijem ovo da pročitam. Dragi moj. Ne smiješ da čitaš, kada ti čitaš? Mora, pa ne mogu, pa ne umijem da pročitam. Dragi moj. Uživajte. Dragi moj, uživajte. Još, ne umijem, brate, da je pročitam ruku. Dobro, polako, prvo ti sa sobom razmišljali. Još malo je ostalo do kraja. Znači, dragi moji, uživajte. Još malo je ostalo do kraja. Samo jako. Vaš novi vođa je Mima. Izdrži, valjda. Bravo. Rukovac, ajde! Mima, jel? Mima. Izdrži, da, Mima. A ovako, jako, inače lepo napisala, stvarno. Vaš novi vođa je Mima, izdrži. Da, Mima. Jo, ajmo! Lijep rukopis, brate. Ima ona lep rukopis, samo ne znam na što. Sve to pa ništa što da kažem, mi ona već mi nedostaješ, ne znam kako ću bez tebe ovde. To je to. Volim te, naravno, da. Mm-hmm.